I ćemo ljudi, mi ćemo da igramo Skywars na Sarmicraft. I opet ova mapa, znači na ovoj mapi smo u prvoj epizodi smo izgubili. Nikad nemojte onaj blok da razbijete jer će imati kamen. I ljudi, ušli smo u sobu, nema veze, ne znam da li ste čuli, da li niste. Ajmo mi sada da idemo, napadamo likove, imamo perle. Taman da idemo na nekog lika. Lik je otišao. Ajmo onda mi da idemo do centra. Dobre. Smo kod centra. Ubiga. Dobro, ubijamo se ljudi. Ajmo onda mi da skočimo da igramo drugu partiju. Znači mi ćemo svaki put da igramo po 2 partije, ali i na Mineplexu ćemo da igramo po 1. A što ćemo ovako da uzmemo, a igrat ćemo brvu da pobedimo. Sad ćemo mi da bacimo ovo. Imamo blok od centra. Treba nam luk. Ajmo onda mi do onoga tamo lika. Ovako. Da uzmemo ako ima nešto dobro. Neka kapica. Nije imao kapicu. Ajmo onda mi idemo do centra. Ovo nema ništa. Ajmo mi da razbijemo ovo. Ide ovako, imamo perlu. Ne! I pobedili smo. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ali smo sledećem.